Danas ću postati kustos umjesto kustoskinje. Doduše, prvo moram da otkrijem šta je grebeno i gde ga je zloća odnela. Ali čim ga vratim, od običnog miša postajem miš kustos. Jao! Obrnuta lupa da umanjim svet na svoju veličinu. Tu. Mišolovka da se ne uhvatim u zamku. Tu. Sve svoje strahove sa sobom nosim. Mapa muzeja. Pa ne treba mi. Muzej znam kao svoju šapu. Tu je i šeširić da izgledam kao detektiv. Ljudi su uspeli da isuše močvare u Vojvodini pre 200 godina. Srem, Banat, Bačka. Znači tu je Vojvodina. Tu živimo. Samo što je Vojvodina nekad izgledala mnogo plavlje, kao na mapi. To su močvare koje su ovde davno postojale. Toliko ih je bilo da je u Vojvodini živjelo više komaraca nego ljudi. Onda je carica Marija Terezija naredila da se močvare isuše. Rekla je, dosta je bilo komaraca, žaba i trske. Ovde treba da žive ljudi. I miševi. Danima i godinama su kopali oko reka i tako su ispravili njihove tokove. Kad su reke prestale da krivudaju i počele da teku ravno, više se voda nije prosipala okolo i nije bilo močvara. Tako je u Vojvodini nastala plodna zemlja, puna plodnih njiva i bašta. Ljudi su želeli da žive u Vojvodini i obrađuju zemlju. Zato danas ovde žive ljudi različitih nacija. Srbi, Hrvati, Mađari, Slovaci. Ja sam se raspričao, a misterija grebena mora da se reši. Detektivska priča može da počne.